Dobro, 1-0 za sada za vas. On drži, ja stiskam. Da. A ja sapućam. Ja sve sad nemam. Dobro, 1-0 za sada. Idemo na zadatak broj 2. Četvorka, dobro. Ožutelo lišće ljubavi naše. Tačan odgovor, 1-1. Sačuvaj tajnu ljubavi moja, nikom ne reci u teškom trenu, zašto je čovek bez reči pošao, ostavio uplakanu ženu. Dobro, žestoka borba, 1-1, idemo na zadatak broj 3. Četvorka, dobro. Beki, odgovor. Od kad smo se upoznali. Tačan odgovor. Bez oči, oči je. Žene, sad su ljubav moja, sad su mladost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Bravo. 2-1. Ubi nas. Brzi je, brzi je. Idemo zadatak broj 4. Bolje stiska. O, bolje stiska vas radi. Stiska. Ovo je priča o nama. Tačan odgovor. Ovo je priča o nama. Čuš, ja sam nisi u kremu. Znala je za nas. Znala je dušu, znala je da voli, da živi život ne života, kako da prevoli. Imala je dušu, znala je da voli, da živiš život bez života, kako da preboli. Dobro, malo to ne smo već dobili pobednika, ali idemo i na peti zadatak. Jesmo pobedili, jesam pobedila. Jeste, ali imamo i peti zadatak. Ja znam kome treba dati da stiska. Da, pustit ćemo sada, stiska. Viš da kad ne znamo. Evo ovdje. Evo. Dobro. Ajde da se volimo, lijepa. Tačan odgovor. Dobro. Znači, nerešeno. Nije, nije, vodite. To, to, to je to, hajde svi da ih... To, to, to je to, hajde da se volimo. Za Evu i Bekija, brže stiska čovek, šta da radimo, Andreja, molim da poklone. Da ne pobeđujem. Poklone za obe ekipe, naravno, pokloni nam stižu iz kućne hemije Brixol, dakle, D.O.O. Brixol Vršac pripremio je za vas i ovoga puta lepe poklone. Drage dame, za uređenje i čišćenje kuće, sredstva za higijenu iz Brixola, a i jača polovina, boga mi ima šta da radi, da ispeče jedan dobar roštilj. A za to će mu pomoći Hepo kocka potpaljivač. Čuveni i jedinstveni Hepo kocka, brzo, čisto, sigurno. Nema ko nije čuo za Hepo kocku. To je odlično. Jel' tako? Odlično, Beki. Eto, podelili smo lepo nagrade, ali nastavit ćemo da se igramo i da u sledećoj rubrici podelimo još nagrada. TV Fota, muzička i ovoga puta, čini je tu i zadačić isto. Evo, Branko prvi izlači zadatak, on će predstavljati ovu ekipu. Da vidimo šta. Šta slušamo? Nema pojma. Šta piši? Ništa. Šta skin će da piva, ili?
Ne, ne. I Beki će da peva, ali Branko peva za vašu ekipu. A ja pevam. Odbrani ekipu, Branko. A, znam, znam, o, sad kad nisi sa mnom. E, gdje mi je mikrofon? To zbog nje koja nije tamo. Dajte mi mikrofon. Ja ću ovdje. Kad nisi sa mnom, sporo teku sati, čini mi se da zaljke će stati. Potajno se pitam, šta mi život vredi, sam za stolom u kafani sedim. Gorko vino, neće tugu da mi laži, ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Bez tebe gorko vino, neće tugu da mi laži, ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Ja ne smijem mrknuti. Bravo! Dobro! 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 Ovo se sluša dodatni aplauz! Dodatni aplauz! Bravo! Daj mi ne! E, dobro, evo jedan zadatak. Eva će mi pomoći, dodat će činiju. Dobro, da. Izvuči zadatak sa jednu za Bekija. Može. Aha, da vidimo šta će nam to Beki pevati. Ovo je tvoja pjesma, Đuro. Ovo si ti treba da pevaš. Što? Koja je pesma? Da čujemo Beki. Daj mi jedan amol, mater. A ja treba, jel? Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, tako brzo sve prošlo, ja sam tebe izgubio. Ja nikad u životu pijanac nisam bio, al opila me tvoja lepota, ko vino da sam pio. Al opila me tvoja lepota, ko vino da sam pio. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, tako brzo se prošlo, ja sam tebe izgubio. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, tako brzo sve prošlo, ja sam tebe izgubio. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Imperi je uzvratila udarac, definitivno, za ono recitovanje, jeli? Svaka čast. Ja moram da presudim, a sad Beki se naravno neće ljuditi, ovo je van svakog komentara Bekijevo pevanje, ali nagradu za scenski nastup, izvođenje i sve. I te, Đuri Palici, pobedila je ova ekipa. Prosti Beki, ovo nije namjerno. A tek za rizikovanje života, dodatni bodovi. Ubedljiva pobeda, Andreja donosi nagrade iz kompanije Agro Živ. Najbolje za celu porodicu. Glasajte za Đuru. Nagrade iz Agro Živa, ovako lepe kese, lepo pakovanje, stiže iz Agro Živa, ali to nije sve. Ono što još dobijete jeste jedan vrlo praktičan notes gde možete zapisati svoje recepte. Evo izgleda ovako. Dobili smo bakšiš za pevanje. Dobili ste bakšiš. Zaradili ste za celu ekipu. Evo ovako se lista, vrlo praktičan. Možete da pišete lepe recepte. A ukoliko već ne znate gde da nađete recepte, evo pravo mesto za to. Ovako jedna knjižica Agro Živ. U pitanju je kuvar. S jedne strane su fotografije mesa, naravno, koje možete kupiti u Agro Živu. A sa druge strane recepti kako to isto meso i da pripremite. Vrlo praktično, mini kuvar ovako spakovan. Verujem da će se svima dopasti.
Upoznali smo Agroživ bolje, ipak je to najbolje za celu porodicu. A sada ćemo da upoznamo i vas. E, sada pitanja kako se zove Evina knjiga. Dakle, prvo pitanje o Evi. Baderisani, Farma ili Ekremijeva? Baderisani. Sve. Sve. Tačan odgovor. To je bila... Zamka. Zamka, jer upali ste. Tri pitanje, divno. O čemu je knjiga? O Velikom bratu, o Farmi ili Survivoru? Farmi. O Farmi, tačan odgovor. Pogodili ste. E, sada pitanje o Bekiju. Šta je Bekijev poslednji hit? Žute ruže, sve što boli ožiljak ostaje ili čubure? Znam, ti bolje pevaš. Ajde. Čubure. Tačan odgovor. Čubure. A drugo pitanje, sada ga dobro pogledajte. Moram i ja malo ovako. Teško pitanje. Po čemu je poznat? Najlepše oči na estradi, najlepši osmeh ili najbujenija kosa na estradi? To. Šaban ima bujni u kosu. Tačan odgovor. E, sada pitanje u Branku. Koliko je vremena proveo na Farmi? 34 dana, 54 ili 94? Ja znam. 94. Tačan odgovor. Drugo pitanje. Pobedili smo. Koja uloga je njegova lična karta? Đuro Palica, Geđa ili Slavujka? Đuro Palica. Ubiću te dobro. Đuro Palica. Tačan odgovor. E, dobro. Pitanje o Aleksandru. U Beloj lađi igra Ćirka, Mirka ili Svirka? Ćirka. Ćirka je tačan odgovor. A drugo malo teže pitanje. Da li Aleksandar ima jednog sina, jednu ćerku ili sina i ćerku? Jednog sina. Ti si njegova ekipa. Dobro, sad zanela sam se, bar da nešto znam. Jer ja sam šampion. Tako odgovor. Sam pala na ovom narodnoj... Pogodili smo. Pogodili ste. I pitanje o Svetlani. Njena lična karta je slučajni partneri, slučajni prolaznici ili slučajni prijatelji? Slučajni partneri. Tačan odgovor. A drugo pitanje, čime se još bavi osim novinarstvom? Manekenstvom, pisanjem ili glumom? Pisanjem. Tačan odgovor. Odlično se poznajete. Mi se ovde poznajemo. Definitivno, uverili su se. E, sada Eva, pošto se tako dobro poznajete, postavite jedno pitanje Aleksandru. Aleksandre, znam te od kad si odrastao i žene te stalno gotive. Kako se braniš od žena? Gotive ili saleću, molim vas. I saleću i gotive. Znaš te, pelcovo sam se odavno, znaš, dobio sam ja protiv otrova odavno, družići se sa ljudima kao što je Banjo, kao što je Beki, tako da sam, postojimo. Dobro. Zadovoljni odgovor. Jesam. Aleksandra, ne verujem ništa, ali moram da prihvatim. Važit će. Dobro, pitanje za Bekija. Beki, ti, sem što si poznat na estradi kao čovjek bujne kose, poznat si po svom humanitarnom radu, da uozbiljimo pitanje. I stvarno si uvek davao doprinos i tamo gde su te zvali, poznat si po tome da si se odazivao i da si mnogim ljudima pomogao. Pa prosto zanima me šta ima novo na tom polju tvog života. Pa evo, spremam u stvari jedan CD i snimam svoje tamo gusinske pesme, u stvari novo komponovanje koje sam napisao, ali u duhu tog naroda. I u dogovoru sa ljudima iz Gusinja koji žive u Americi, tamo ima ih 20.000, znači dogovorili smo se da...